Znam da je ovaj video iz februara meseca, ali pitala sam se na Instagramu izglasa li se da ga ipak objavim. Tako da sa malo većim zakašnjenjem možete da uživate u ovom vlogu. Ćao i evo nas na aerodromu. Jovana i ja idemo u Njemačku. To je Milicina moja interna fora, tako da ako ja tako malo gleda da budem pričala Njemačko, vi to zanemarite. U oktobru, no, u novembru kada je bio Black Friday, smo gledali da imamo povoljne karte i videli da ima za Njemačku kojde, tako da idemo u Dortmund. To je bila mala greška, trebalo je da nešto se desilo, mi smo planirali da idemo u Kjeln, ali u isto vrijeme let. A viš da Kjeln ne postoji ovdje. I moja saputnica je ovdje. Ti se rame i sad možda mahneš. Neće da se snima. Tako da idemo u Dortmund, ali ćemo biti u Zippertalu i ići ćemo u Kjeln. Milica će nam doći u Kjeln. Milica nigde nije tu gde mi idemo, ali se nalazimo u Kjelnu. S tim da Milica se vraća u Njemačku sutra. Nažalost nije mogla da ide sa nama danas, ali u subotu smo zajedno, danas je četvrtak. I moram da vam kažem šta nam se sinoć desilo, uzela smo koper. Kada krećemo 10 kg, kada se vraćamo 20 kg. I sinoć smo htjeli da doplatimo koću. I sinoć smo htjeli da doplatimo veći kofer. I uzela sam sa 10 na 20 kg smo prebacile za 200 dinara, a u povratku sa 20 kg na 32 smo besplatno uspjele da prebacimo imali su na akciju. Ja tu životu nisam vidjela, ali stvarno je tako. Avionsku kartu smo platili 5000 dinara povratno. Tako da smo onako baš bile kao, ajde iskoristimo, danas je četvrtak. I let nam je sad u jedan, što je sjajno, tako da imamo današnji dan, četvrtak, petak, subota i u nedelju se popodne vraćamo. Mislim da nam je let oko 4 ili 6, 4 valjda, u 6 se vraćamo, to je slećemo, što mi super odgovara zbog ponedeljka jer mora se raditi. Ja ljudi, ja sam se danas raspala i sastavila 5 puta. Ništa. Eto. Ništa vam snimala nisam ceo dan. Zašto? Kada sam stigla na aerodrom, gledala sam, ja sad gledam gdje da stavim možda kameru. Ne veze. Kad sam stigla, još sam u jakni. Ne znam šta više pričam. Kad smo stigle na aerodrom, kad smo sletele, gledali smo šta kako, shvatile smo ispred se kupuju imate karte i ukapirale smo koji autobus nama treba i razmišljale smo da li idemo u centar Dortmunda ili odmah da se uputimo u Wuppertal. Jako pogrešno nešto izgovaram, ja se stvarno izvinjavam. Njemački mi nije jača strana. Nikad ga učila nisam i ne znam njemački. Onda smo shvatile gdje treba da idemo i čekali smo voz. Po Google mapama smo se orijentisale, voza tog jednog nije bilo, imali smo dvije opcije 7 i 13, onda smo tako čekali, bilo je prehladno, pljuštala je kiša. Znači, ne možete zamisliti koja je razlika u temperaturi odnosno na Beograd danas, kako je bilo. Onda smo se tako smrzle, umorile i tamo smo shvatile da se kupuju odmah karte, to je bilo dobro, ali nemate nikakvu opciju da nekog kao pitate u smislu da imate na ovaj, posmišli vozom, nažalost. Naravno da mi je otišla i baterija. Zamenili smo. I onda smo ušli u voz i ukapirale sva sreća odmah da idemo u kontrasmeru. Onda smo čekali voz opet 100 godina. Ušla u voz, došla u Wuppertal, inače nam je bila kontrola u vozu, tako da pazite, ja sam se plašila šta će nam biti, pošto mi kupili kartu koja je bila za voz prije sat vremena, bukvalno, ali sve je bilo okej. I onda smo došle ovdje dokle treba da dođemo u Wuppertal, u centar. I sad, mislim, ja sam to gledala na bookingu i sve kad sam bookirala hotel, ali ja nisam znala, mislim, doslovno u samom centru grada. Ogroman Primark je preko puta nas. Tu je odmah autobuska i železnička stanica, što nam je predobro. Kada smo tražili hotel, kažem, mi smo gledali tako negdje između Dortmunda i Kjelna da nam bude smeštaj, pa smo sad gledali razne opcije. I nekako mi je bilo dosta komplikovano za Njemačku da nađem nešto što se ne plaća na licu mjesta. To jest što se plaća na licu mjesta, što ne morate da platite unapred. Obično se odlučimo i za tu opciju, nikad ne znate što možete da se zakomplikuje, da možda ne odputujete i tako dalje. I onda sam našla ovaj hotel koji se zove Flemings. Ostavit ću vam link, hotel je prelep, prelep je. Nama je, sad ću vam reći, za tri noćenja, za nas dve i ukupna cijena, mislim, bila oko 34.000, tako nešto. Što je, da kažem, jeftino koliko su bili ostali smeštaji koji su na mnogo lošije, mnogo su lošije ocjene imali, lošija lokacija je bila i tako, ovaj se nekako baš poklopio. E sada ja preko Bookinga već imam neke popuste jer imam onaj njihov kao program. Genius ili kako se već to zove.
I onda sam već neki tamo nivo, ali ostavit ću vam ako uspijem da nađem taj link, pa ako se registrujete preko tog linka dobijete onda vi nekih 10 ili 20% kako to već ide prilikom prve rezervacije. Nekad meni bude povoljnija cijena, nekad imam kao besplatan doručak i tako. I mislim to steknete ono ako imate više, ako ste više puta rezervisali, putovali i tako dalje. Ništa specijalno. I našla sam tako ovaj hotel, to je Spalija smo ga našli. I preoduševljena sam, znači sad smo imali malo problem da uradimo self check-in, nešto im sa sistemom nije bilo ok, ali devojka koja je na check-inu nam je maksimalno pomogla, izvinjavala se što je to toliko trajalo. Imamo u okviru hotela i fitness i spa koji rade od 5 popodne do 10-11 uveče, tako nešto, i možete da dođete u bilo kom trenutku, imaju saunu, to se baš radujem, razmišljala sam možda večeras odem, a da sad je već 9, ali ajde vidjet ćemo. Dobili smo city kartu od hotela, to nam je bila, tako nam je soba pisala plus city ticket i sad nam je objasnila koja je regija, popunila je te naše kartice, imamo besplatne prevoze, autobusi, vozovi, tramvaji, sve osim nekog ekspres voza, čini mi se, to je možda međunarodno, nisam baš sigurna. I dala nam je mapu kao regije gdje nam važi taj prevoz. Sad ću da istražim. Znam da na primjer u Düsseldorf možemo da odemo, u Dortmund, što nam je super za vraćanje. Što se tiče cijena karata, to vam nisam rekla, mi smo kartu od aerodroma, jednu stanicu smo se vozili do tog našeg voza. Ta karta je bila 2 evra po osobi, a vozna karta nam je bila 15, da, nekih 45 minuta smo se vozili, eto predke konto i šta znači. I sad ću malo da vam snimim sobu i dok ne napravimo haos, da se raskomotimo, opustimo. Bile smo u centru, malo smo prošle dok smo išli da jedemo i tako smo obišle. Vidjeli smo šta nas sve zanima, šta ćemo sutra da istražimo. Meni je samo njihovo radno vrijeme čudno, ja mislim se ja nakon Srbije nikad to neću navići da njima se radi u 8 i da je u 8 mrtvo napolju. Ali dobro, iskoristit ćemo maksimalno s obzirom da nedjeljom skoro ništa ne radi kad se mi vraćamo i onda sada završavamo sve šta treba. I tako, jedva čekam i sad toliko sam danas imala neke raznorazne faze i sad sam toliko srećna jer nam je soba prelepa i samo čekam da se istuširam, da legnem i da se naspavam i da onda uživamo maksimalno u ovom našem izuzetno spontanom putovanju. E sad veče je i bolje preko dana da vam snimam, zašto sam ja i dalje u jakni, ne znam, smrzala sam se danas, ali otprilike da vam snimim sobicu, ovako se ulazi, evo ga naš ufolijan kofer, čekajte ne stavim prst na mikrofon, to često znam da uradim. Evo nam ga kupatilo, koje je stvarno prelepo. Čitala sam baš prije neki dan na bookingu da u lobiju hotela svako jutro imaju voće, imaju opciju i doručka, ali mi to nismo uzele. Hotel je presladak, to ću sutra malo više da vam snimim. Evo, tuška bljina. Imate ove neke proizvode što je super za gel za tuširanje, šampon i tako to. Evo i mene, imamo i fen. Baš je slatko. Mnogo lepo miriše u kupatilu. Ne znam li ovo neki osaživač, šta li je, mnogo lepo miriše. E, evo nam je sobica. Sestrice? Gdje si? Aha. Ok, dobro, super, hvala mi. E, ovdje, ona je sečak, ovo je mnogo slatko. Znači, cijelo hotel je u tim nekim kao porukicama i detaljima i sve onako svetlo roze, preslatko, da kažem, snimit ću vam. Hydration is not an option, gratis, free. Jao, što je slatko. Dobro, kettle, imamo ovdje kafice, imamo i čajeve, jao. Prelepo, sad ću našo sebi lijepo naprije. Ovdje nam je orman, ovdje nam je krevet, ovo ovdje pobacano, to je posljedica, ja tražim bateriju. E, vidite sve nešto ovako u ovom fazonu. Sad ću da istražim malo za tu city kartu što smo dobile. Ova foteljica je preslatka, inače ne volim narandžastu boju, ali ovdje se tako lijepo uklopilo u prostor. E, ovaj sto je predivan i iza nam je, i tu je prozor što je sjajno, bit će odlično za šminkanje i sređivanje. I što bi Jovana rekla, gledamo primarku u dupe, ali vi sad od kontrasta i svega, od kontrasta, šta je pričam, od odraza ništa ne vidite, to ću ujutru da vam pokažem. Evo vidite, happy to see you. Znači, preslatko je. Preslatko je sve, ja sam oduševljena. Najiskrenije da vam kažem. I TV, i to bi bilo to. Odosmo da se istuširamo, da se oporavimo, da se odmorimo i onda se čujemo sutra. Ja sam toliko umorna da sam ubeđena da sam malo pre rekla hydration is not an option. Ljudi, mrtva sam. Ako sam se nalupetala gluposti, molim vas da me razumete i da ne mislite da sam pijana. Dobro jutro i evo da vam snimimo pogled. Danas je malo kišno i tmurno, ali nema veze. Nekih 10 stepenijama da je baš hladno. Evo nam ga Primark, kao što rekao, ispred nam je.
Ovde dole je autobuska, a tamo je i železnička stanica. Ovaj City Arcade, ne znam da li vidite, to je neki kao manji tržni centar i sad ćemo polako da se spremamo i da krenemo. Ja čekam što ga Jovan, ja zovem leteći tramvaj da vam pokažem. A inače, nam je sada neki plan da odemo do Primarka i do TK Maxa, jer pretpostavljamo i nadamo se da ćemo dosta stvari kupiti. TK Max nam je isto u blizini, meni je ta radnja predobra. Tako da idemo tamo i onda ćemo da vratimo sve te stvari u hotel i da idemo da se šetamo malo po centru. Jovana mi je sinoć rekla, Tanja, dolazit ćemo češće u Nemačku, rekao, nikakav problem, da ti odmah kažem. Tako da, eto, pošto sutra nećemo ovaj cijel dan biti ovde, sutra idemo u Kjeln sa Milicom, Davidom i njegovim kolegom, ja mislim. Tako da, danas ćemo da iskoristimo ono maksimum od dana, iskreno se baš radom, lepo smo se odmorile, naspavale i sad smo spremne za dan. I da li je moguće da ja ovo pričam, nema ni jednog letećeg tramvaja? Ništa. Ja sam mislila, rekao, moje priče, vi vidite tramvaj, ali to se izgleda neće desiti. Čekaj, moram da budem strpljiva. Lagano započinjamo dan uz kaficu i planer. Ponela sam ovaj wellness planer. Ostale ovaj nisam, ali htjela sam eto da se malo vratim u formu što se tiče planera. E sada, vam pokažem našu situaciju. Prozor ne može da se zatvori. Videli smo sa ovaj ženom na koju smo naleteli u hodniku, koja čisti sobe. Pa smo je pitali da li ona može da nam pomogne. Evo sad mini fokus ne radi. Danas mi izgleda ništa ne radi, okej. E, vratio se fokus. Ne možemo zatvorimo prozor, znači sto je ovako otvoren i duva. Bare mi kiša prestala. Ona je rekla će pozvati nekog sa recepcije. Ako ne pozove, sad ćemo siđemo kad se budemo spremile. Pa da vidimo da se ovo reši, jer ova kvaka, sto što tako zove, doslovno ne radi i ne može. Gurnete prozor do kraja, on ne može da stoji u toj poziciji. Nismo pokvarili prozor, došao je sad čovjek, znači preljubazni su. Sad je bila druga devojka na recepciji, bukvalno su preljubazni. Došao čovjek sa nama u ovaj sobu, namjestio prozor, objasnio nam je da je nekako drugačiji mehanizam i da se zaglavila samo brava, pa je on to odglavio, zatvorio i to je to. Tako da, hvala im. Imate, kažem, za sad stvarno sve preporuke što se tiče hotela. Jedva čekam da vidim taj wellness kakav ime. Večer ćemo otići tamo. Sad odoh da se spremim i krećemo. Evo, spremno smo. Ne znam da li vidite. Zamotala sam se jer pada kiša. Idemo u pohod na TK Maxx i Primark. Evo ovako malo da vam snimim lobby hotela. Kako izgleda. Dole je restoran i bar. Evo ovako. Baš je lijepo. I ovdje ima neka prodavničica. Tu još nismo ovaj bile, ali baš je lijepo. Ovo se desilo. Ako se pitate gdje sam ostavila sve pare, to je u TK Maxu. Ja ne mogu da verujem što sam sve našla. Ja sam u TK Maxu bila u Amsterdamu. I našla sam zanimljive stvari, ali ovo danas... Znači, haos, Jovana i ja sam pokupovala svašta, snimit ćemo hol, Jovana je rekla da mogu da vam pokažem i njene stvari, ali je rekla da vam pokažem malo i grad. Sad idemo da jedemo i onda ćemo da se malo još šetamo, to jest da jedemo, da se šetamo malo po centru pa idemo onda dalje. Što se tiče grada, centar je baš onako lep, svašta nešto imate, dosta je čisto, uredno je, vrlo lako se snađete gdje je šta. Google mape super funkcionišu, osim za prevoze, to jest za voz juče. Ali kažem, stvarno, baš je ovaj lep gradić i baš nam je super. E, ova katedrala je prelepa, vidjela smo je ovaj sinoć i vidimo je iz hotela. Delo ide mnogo dalje i ovdje je fontana, koja je isto mnogo lepa, koja ne radi trenutno. Samo što nešto ovdje renovirao ispred pa malo kvari, ali baš je lepo. Podsjeća me na onu glavnu katedralu u Pragu, to je taj stil. Evo ovako malo da vam snimim, ove zgrade su predivne. Ovdje je mnogo lepo, ovo je iznad kao jedan stand, tj. Kao iznad ovdje Primarka je i mnogo lepo, ovdje je stepenište, ne znam da li vidite, dosta ljudi tu sedi i evo ovdje se dole silazi da nam je
cijenjeni Primark, ali baš je lijepo ovdje gore. Nakuznuti piće, sednete. Mnogo slatko i dosta ima onako slatkih kafića, restorana i poenta nigde nije gužva, to je najvažnije od svega, bar meni. E, sad smo ušli u neku prodavnicu, ne znam što neki sok, imaju moći sladoled. Ja mislim da ovo meni Milica pričala, da stano jede živa, nisam da probam. 1.20 je vada jedan. Hoćeš još neki ukupnik? Ne. Bila sam u Primarku, to jest bile smo u Primarku, mada sam dosta stvari uzela i za paju. Malo da vam snimim ovako grad noću. Baš je lijepo i sad ćemo da probamo moći. Ja mislim da je meni Milica o ovome stalno pričala. Inče vidite kako su cool ove klupe što sijaju. Baš je lijepo. Moći sladoled za koji sam ja ubeđena da mi Milica svaki put priča, moram da provjerim sa njom. Imate razne ukuse, sad ja ne znam, ovdje malo lošije svetlo. Uzela smo da probamo samo. Ja sam uzela vanilu i Jovana uzela pistaće, 1.20 je. Tu smo uzela nekom se... supermarketu, mislim se zove Reme to go ili nešto tako, nisam baš sigurna. Došla sam u spa, ne mogu da nosim kameru da se nešto ne desi, ja sam već crvena, nisam ni ušla u saunu jer ovaj sam skidala šminku, jedna moja osjetljiva koža, to vam je to. Idemo ovaj, da uživamo. Ja želim da kupim ovakav body mantel, ovaj frotirski, ja ne mogu nigde ga nađem, da sam to cijel dan tražila. Ugasi se svetlo, evo opet. Ugasilo mi se svetlo, ovdje neki lutački senzor. Ove frotirske podmantile ne mogu nigde da nađem. Mislim da imaju kiji. To moram provjeriti. Uglavnom, odnosno. E, nema nikoga. Malo da vam snimim. Sad ne, možeš sutra. Evo je teretana. Razmišljamo da ujutru dođemo u teretanu, nema nikoga. Mislim imaju tri sprave, ali... bolje što nego ništa. Ali s obzirom da ja nisam trenirala mjesecima i da planiram svoj povratak u teretanu, to ćemo preskočiti. Evo mene. Evo malo da vam snimim. Ovdje je deo kao za stopala. Ovo može da se napuni hladnom vodom. Ovdje je unutra ova klasična sauna. Ovdje čini mi se tursko kupatilo. Sad ćemo da provjerimo. Tuševi, mislim malo je, ali čisto je ono, nije sad, ne znam, nije nešto posebno fancy. Bila sam i lepšim spa centrem, ali sve je čisto super i sad smo same. I poslije ćemo da odemo u još jednu prostoriju gdje onako kao za odmor. Evo nas u sauni. Dostavit ću telefon samo. Ovo je moment da visi i ovo božalo. E, sad smo u sobi za odmaranje. Ovdje pored je još jedna ovakva soba gdje imaju prozori sa drvenim rešetkama. Jako je hladno jer taj prozor nije zatvoren. Vjerojatno je tu kao pojenta da se ohladite, ali moje zdravlje to ne bi izdržalo. Mislim, ovdje je ništa posebno. Crvena sam i ova svetla je tako da izgledam kad imam podošnjake do poda. Mada to i nije isključeno. Ovdje su ovako gravitići, ne znam koliko vidite, i kažem dobro što smo sami, što smo same tačnije. Bilo mi je smiješno, i ono, ja sam bila u sauni u kupaćem i došla je žena koja je bila gola i pitala me se kao baš čudno, mislim prišla smo na englesku, i pitala me se kao baš čudno da ste obučene. Ja sam mi rekla da kod nas u Srbiji, u Kumbos spa centru, da smo bili u sauni, da su svi obučeni. Onda ona je rekla da korene vuče Skandinavije, tako da to ima malo više smisla. A baš zanima kako su vaše iskustva, ja stvarno u kom god spa centru da sam bila, svi su u kupaćem kostimu, nikad nisam bila se neko skine. Čak i kada sam bila na Islandu, tamo je bila procedura da se istuširate, ali morate skroz da se skinete, da se istuširate i onda obučete kupaći i idete dalje. Tako da nam je sad baš onako obacilo razmišljanje i zanima me kako su neka vaše iskustvo. Dobro jutro. Danas nam je malo sunčano i ne pada toliko, to jest ne pada kiša uopšte, što ja pričam. I neki današnji plan nam je da sad Jovana i ja malo se proštamo po centru, subota je, i idemo posle toga u Kelm da se nađemo sa Milicom i Davidom. Kelm je Milici mnogo bliže. I onda smo razmišljali taman da se vidimo. Plan je bio da Milica mnogo ranije dođe u Nemačku, ali nema veze. Nazvali smo, danas je subota, nazvali smo se vidjela u srijedu na poslu. I ona je juče doputovala, da, juče je doputovala. Tako da ćemo danas ići zajedno u Kelm. I plan je bio da idemo u muzej čokolade Lindo. Ali to se neće desiti. Prvo smo mislili da smo zakasnili sa bukiranjem karata, ali se ispostavilo da je u Kelnu festival od 5. do, čini mi se, 12. ili 13. februara.
to jest karneval, i da iz tog razloga muzej ne radi u tom periodu, tako da eto, s jedne strane mi je krivo, jer sam baš htjela da idemo u muzej čokolade, ali sa druge strane bit će prilike, a i nije ono, naša krivica, prosto tad smo bukirali karte i to je to, nisam znala za taj karneval. Idemo nas dve, Milica i njen muž David, tako da ćemo se sa njima naći u Kelnu jer oni idu kolima, nas dve ćemo vozom. Videla sam sinoć, imamo direktan voz bukvalno ovdje ispred našeg hotela do Kelna i putuje se nekih 40 minuta, čini mi se. Tako da je to onako dosta jednostavno i čini mi se da nam važe, to jest ne važi nam karta ova naša što smo dobili u hotelu, ali koliko sam gledala, nešto oko 15 evra opet karta nije, nešto mnogo više od toga. Idemo sad do centra malo da se prošetamo i onda krećemo u Kelnu. Evo nas u prodavnici koja se zove Teddy i Jovana hoće da kupi hrčka. Vidite kako slano, 15 evra, ali kao jastočiće, tako da možda ga unese u avion. Ja sam našla ovo kao mušem obično bilo, ja to svuda tražim, ne mogu da nađem. I uzeli smo neke grickalice za Timi i Noru jer ne smemo više da kupujemo, ali ovdje nema šta nema. Imaju taj crafty deo, znači ja bih tu živjela. Bukvalno bih došla jedan dan, pokupovala sve i odšla kući da pravim i kupunjavam planere. A markere i to da vam ni ne pominjem šta svi imaju. Ne smijem ni da priđem. Moram da vam pokažem šta sam uzela. Ovo je lampica, samo da ne vidi se sad. Pošto smo na polju, ali uglavnom lampica, ova kao biser. Ja sam skoro to kod neke devojke sa YouTube-a iz Amerike videla i bila sam kod ono još što je lepo. I evo za 5 evra ovo je keramič. Mislim ono, kako je ovo materijal? Keramika? Jeste. Keramičko, ali mi je ovo preslatko, tako ću da napravim dekoraciju koja stoji na stolu za šminkanje. Evo. Sad sam bila u tržnom centru koji sam pokazivala da vidimo iz hotela. Otišli smo u supermarket. Evo, unutra. U stvari uzela sam neke slatkiše, neke one gotove makarone to. Pa ja obožavamo i uzele smo suši za večeras. Sve jedemo samo azijsku. Si primijetila? Jesi, malo smo u žurbi, jer smo došli do hotela da osnimo ovo što smo kupili da ne bismo nosili Jovaninu hrčka po gradu. Vraćamo sad nazad i onda idemo na voz. E, ovako. Ovo, pali, ja obožavamo, kod nas nekad nađemo, nekad ne. To smo ovaj uzeli iz zalihe. I sad, ja se nadam da je ovo to. Meni je on pričao da je kao mali jeo iz Nemačke makarone sa šunkom i sirom. Nadam se da je to ovo. To su dva pakovanja, ovo jedna Jovana uzela, pomodori, mozzarella, ovo najviše volim, nisam ovaj brand probala, ali to obožavam. I ova karbonara, ali sa slaninicom, tako da obećam. Pošto sam juče snimala haul svih ovih stvari, ovo ću vam ovako pokazati hranu i testiti to. Knoppers, koji obožavam mnogo jeftinije nego kod nas je oko 150 dinara jedan, ovdje sam za 1,60 uzela 5 komada, neka akcija je bila. I ovi Haribo Sticks kiseli, sviđa mi se što je kombinacija Coca-Cola, naranđa i limun. I svratila smo u brzinski do New Yorkera, bukvalno smo bila 10 minuta unutra, da vidimo ove šta ima, neke akcije su bile i našla sam ovu majčicu, dobra, onako malo je deblja, mislim kao nešto između majice i džempera, ali mi to fali. I super je dužina, kraća je malo, ali nije ona skroz kratka. I kao što vidite, bila je 3 evra. Kupile smo voznu kartu na stanici, opet onaj aparat koji smo upravo koristili, možete platiti karticom. Gdje si? Spičilo me sunce. To vam nisam rekla, bukvalno svuda sve smo plaćale karticom, tako da je to sjajna stvar. I naš hotel, evo da ga vidite, nisam ni snimila hotel. Pišem svuda kao da je cashless, tako da sve možete karticom da plaćate, što je meni ogromno olakšanje. Jer sam ja ta osoba koja nema nikad keš kod sebe, bukvalno. Uglavnom, karta nam je bila oko 16,5 evra, čini mi se. I ovaj voz koji nam treba ide baš, ne znam, na 10 minuta, čini mi se. Imate lepo raspored, tako da vidite, kada kupite kartu, važi vam za taj dan. Što je mnogo dobra stvar, ako neki voz propustite ili nešto. I jako brzo se stiže, što nam je odlično. Sad, još malo da se prošetamo, da vidimo šta ima na nekoliko mjesta. Idemo pomoći, jer smo oduševljene nekako je moći lijep. Pitala sam Milicu i to je taj što ona jede, tako da hoćemo da isprobamo sve ukuse. I
onda krećemo u Kjeln. Inače, Kjeln, mi kažemo Kjeln. Njima se piše K-O sa dve tačkice, L-M ili Cologne. Morala sam tražiti na Google, nismo mogli naći kartu. Tako da znate, to vam je Kjeln. Evo ovako, sela smo brzinski djedom, iako smo malo, već smo dobro u škole, to bi mali doručak. Uzeli smo neke kroasane sa šunkom, oni su bili mislim 2,60 kao dva komada, otprilike ja to vam kažem cijene. Evo nam ga moći, uzeli smo ponovo pistać, pistać je predobar, i da probamo jagodu, kokos i čokoladu, to nismo probale. I uzeli smo ova dva kuki, oni su bili 2 za 2 evra, izgledaju kao oni iz Meka, ja taj kuki obožavam i nadam se da li. Evo nas u vozu, malo da vam snimim kako otprilike izgleda da ne snimam ljude. I to smo ulovile voz tačno minut pošto smo se vratili u hotel da ostavimo stvari. Mnogo je slatko, svi su u kostimima, jedan dečko ima onaj Sims dijamant kao kapicu, želim ja da se maskiram bukvalno. Evo, stigle smo, super je bilo i svi imaju tako dobre kostime, jako su kreativni. Evo je katedrala i sad ćemo ovdje negdje okolo da budemo da sačekamo Milicu i Davida da se parkiraju i onda idemo u pohod. Svi su maskirani i ovo ne, ja sam sada tuže. Ne znam što, svi su mini, i muškarci i žene, ali imaju razne kostime. Jedan dečko je sad bio Vuk kao prerušenu bakicu, to moj kostim iz Crvenkape. Znači i sad smo se zezale da kupimo Teletubby Swansi koji smo vidjeli u Primarku juče. Evo nas u katedrali. Evo nam i paluški. Ljudi su i u kostimima. Samo da vam pokažem, David mi je sad malo pomogao, zato što imate nekoliko varijanti vozova, ovaj ICE je brži, ali dobra stvar je što lepo piše gdje je tačno voz staje i onda možete lako da nađete na kom peronu gdje ste i kako se vraćate. Malo se raspadamo, opet nas uhvatila kišica. Danas smo ove sreće sa vremenom, da smo ušli u letići tramvaj, kako ga ja zovem. Čisto se provozamo nekoliko stanica da vidimo kako je. Ne znam da se vidi na kameri, ali malo se ljuljamo. Ali jako je cool. Mislim, osjećaj kao vozom kad se vozi to onako. Iznad, na primjer. Ali nekad se malo zaljulja kad se krene i to, ali baš je cool. E, evo nas s druge strane. Da vam pokažem kako to izgleda ovako kroz grad. Mnogo je zanimljivo. Evo nas u smeštaju, sad ćemo da vidimo gdje ćemo i šta ćemo. Ja rekao da se malo javim. Kad smo se vraćali na kraju brzim vozom smo išle i nama je bila identična cijena karte kao i obično. To je zato što je to u brzom vozu samo jedna stanica, pošto je taj voz koji ide do Berlina i ono vozite se jedno 4 sata bukvalno. Šta sam htjela da vam kažem, da što se tiče Kjelna, mnogo nam je drago da smo danas provele dan tamo i Bogu hvala, vrijeme nas je poslužilo, izgleda je padala kiša, malo mi se ovdje razmazala šminka, zanemarite, predugo sam već našminkana. Izgleda je padala kiša dok smo mi bili u kineskom restoranu,
predobro je bilo, znači oduševljeni smo ovaj hranom i ogromne su porcije, ja ni pola nisam pojela i prijela sam se, stvarno baš je dobro bilo. Mi smo uzeli kao na foru ramena, to jest kao ta supa sa mesom, meso je bilo preukusno, ja ukusniju kao crispy piletinu nisam jela, znači predivno je bilo i sos neki divno. Pritom nije ljuto, ja ljuto ne volim, nije ljuto ni malo. Ovaj, baš smo se lepo prošetali, pošto je bio taj karneval, baš je dosta ljudi bilo u kostimima, ja nisam uspjevala to da snimim, uspjevali smo možda nešto malo kao da slikamo. Znači koliko su ljudi bili kreativni, bilo je dosta muškaraca kao obučeni kao princeze, se znači prezanimljivo i svi su onako pozitivni, uopšte nije kao da neko, ne znam, pravi neki problem ili tako, baš je bilo dosta ljudi, ali je prohodno, nije sada, ne možete da se krećete po gradu. Baš nam je bilo ovaj, interesantno, lepo smo se prošetali, obišli, kupila sam još neke ove sitnice, sad ću to da vam pokažem. I baš smo onako uživali u hrani, u kafi, bili smo u Hard Rock kafeu, popili smo tamo kafu i ovaj, onda smo jeli, tako kažem, baš smo se ove lepo proveli i proveli lepo dan sa Milicom i Davidom. Sad ću vam pokažem šta smo uzeli. E, ove vitamine sam vam pominjala, uspjela sam da ih nađem, kod nas im je puna cijena oko 950 dinara, ja sam uspjela ovdje da ih nađem za 3,80, tako da sam uzela te dve kutije. Onda, ova je radnja, sam da vidim kako se zove, ali nema šanse da opročitam, tako da ću da vam snimim. To je radnja u Kelnu, u centru. Evo ako se zove. Ovaj, imaju jeftine, mislim povoljnije slatkiše, sad zavisi kako što. Po supermarketima, stvarno ne mogu da kažem da je nešto sa džabe. Ja sam stvarno mislila da su ono jeftinije slatkiši to, ali kada nađete neku akciju, zavisi kako što je. Sad ne znam da li sam vam snimila da je sa onoj Knopersu što sam uzela, mislim da jesam. Kad su tako neka pakovanja, pa onda bude jeftinija ovaj cijena, ali u ovi radnji neke stvari su baš bila dosta povoljne, a nešto isto koliko od nas nešto dođe skuplje. Na primjer, ne znam, Milka, oni šta pići, keksići, tako to identična cijena kao kod nas. Tako da, on, sve zavisi. Uspjela sam da nađem M&M 400 grama ove sa kikirikijem za 3 evra, tako da sam ovo uzela iskreno, pa ja više volim one čokoladne, ali ovo sam uzela njemu. Našla sam i ove Haribo Lavers, one su 1 euro, kao ova srca, te nismo probali, to su neki sad kao za dan zaljubljenih, ali je fino. Ovo mi je najinteresantnije, zašto obožavam, Reese's. Evo ih, ovo pakovanje je od 8 ovih individualnih pakovanja, to sam htjela da kažem. Ovo isto bilo 1 euro. Ja mislim da je to to, da sam još nešto uzela, nisam, da, to je to što se tiče ovaj slatkiša. I eto, sad smo došli u sobu, vidjet ćemo da ćemo da idemo možda u spa ili ćemo da se spakujemo, mislim da ćemo prije se pakujemo. Sutra popodne nam je let u 4, da, ali mislim da ćemo, ovaj, sad ćemo sve smisliti što, kako ćemo da provedemo vrijeme još. I da vidimo s koferima, da se spakujemo, to da sredimo i onda ćemo da napravimo neki plan za sutra, da vidimo da li odmah idemo na aerodrom ili ćemo malo do centra. Problem, mislim problem je, fora je što je nedjelja, sutra i nedjeljom ništa ne radi, radi ova prodavnica da nam je moći, idemo da uzmemo moći, da se pozdravimo sa moćijem. Ali ovaj, ovo ostalo ništa ne radi, baš sam ovaj, gledala i to je dosta individualno, pričali smo ovaj, sa Milicom i Davidom, dosta je onako individualno, zavisi kako koji grad. I kako koje mjesto, baš onako je, sve to zavisi koliko sam ono iz Milicinih priča do sada naučila, ajde tako da kažem, da svaka regija u Njemačkoj je doslovno priča za sebe kao individualna država i dosta se neke stvari razlikuju, tako da nemojte generalizovati ovo što vam ja do sada pričam, ali što se mene tiče, mislim da je ovako, ova varijanta našeg puta baš dobra, zato što Wuppertal je fantastično povezan i kažem, Kjeln je baš lijep i onako on je više turistički grad, veći je. Uzela sam i suvenir, ali to nisam slikala. Bože što ja pričam, snimila. Ali Kjeln je onako baš interesantan da se obiđe. Mi smo bili u centru, katedrala je prelepa i drago mi je što smo mogli da uđemo u katedralu, jer smo promislili da je zatvorena i on je onako veći i sve to, ali super je potez, dobro je povezano sve, tako da je baš interesantno. Znam da možda većini ljudi Njemačka nije neka kao prva turistička opcija, meni se sviđa što na primjer Wuppertal nije toliko turistički grad, ali baš je sladak, lepo nam je, super smo proveli vrijeme i sigurno ćemo dolaziti ovaj ponovo, što zbog Milice, što ovako. Meni je, znači ja ne znam da sam na nekom putovanju bolje stvari kupila, ali bez zezanja, ali dobro, eto.
To bi bilo to. Idemo da se pakujemo, možda da jedemo. I da, kupila smo sushi. Ne znam što ja sam to, kupila smo sushi i dumplings u supermarketu. Tako da nam je to ovaj večera. Danas nam je sve u azijskom fazonu. I onda kažem da se pakujemo i poželite mi sreću sa kilogramima. Sushi night. Sushi smo uzele u supermarketu. Gyoza su ove dumplingsi prženi. Oni su 5 evra i dobija se ovaj sosić. U supermarketu su bili još neki dodatni sosići koji se kupe. Ovo mi delo je kao nešto kikiriki, ali možda grešim. I ove sushi smo uzeli, imali su raznorazna pakovanja, raznorazne opcije, veličine i sve. Ovaj je bio 8. Evo ovako, pošto idemo sa koferima i stvarima, ne mogu sad izvlačim kameru, tako da ću malo da vam snimam sa telefonom, nadam se da će biti ok, malo mi čudno, ne znam gde da gledam. Evo ovako, polako se pozdravljamo sa Nemačkom. Ove katedrale su im prelepe. Da sam vam pokažem, nedelja je. Pogledajte vi koliko je napolje pusto. Znači sad je oko 12. Nema žive duše. Pozdravljamo se polako sa centrom. Idemo da jedemo pre nego što odemo na aerodrom. Ali ovo je prelepo. Evo ovo kupalo što se vidi iz hotela.